nedelja stanara ovih stambenih zgrada je bila da se uredi ovaj platu, pošto je bio stvarno devastiran, i onda smo rešili da izađemo u susret da to sredimo. Odrađen je parking prostor, behaton ploče, bit će zasađen drvored, tako da mislim da će ljudi biti zadovoljni ovom investicijom koju smo uradili. Svilarov je rekao da je investicija 13,5 miliona. Što se tiče ostalih nabavki, mi to radimo po proceduri redovno. Prošlog dana, u subotu, smo imali asfaltiranje sela Srećkovac. Kad se završi ova investicija, kreće se sa asfaltiranjem Save Kovačića, nakon toga Činiglovci i tako dalje. Znači, sve nabavke se realizuju i sve ide po ustaljenom planu.